venită de sedimă, mi-i vazim un autobus. Mai o cine vazim un autobus? Ja sam vozila autobus. Kad sam bila mala, ja sam vozila. Dede nam je vozio autobus, pa nas je stavio sa njim. Pa mi smo vozili autobus dedom. E, će da vam nedostajemo? Nima, nima ima. Ju, ja sam sada gledala. A pravite se tužni, kao plačite, idemo. Idemo. Plači, tata. Plači, kao. A ne znam da li primećate, ali da ja sam u VIP delu jer imamo zaves oko sebe. Mi se u autobusu ulazimo u VIP. Baš nam je full. Ja, da, da. Ajde, Anđela, ajde, Anđela. Ajde, brzo, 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 brzo. Šta vi mislite, da tu krademo? Sa putnicima, Anđela, kao ne, neće da nas snađu. Ha? Veća. Šta ti je ovo? Jel, oni nam kao. Kao kobajagi. Ćao! Kao plač. Eto, odu se. E, sad kreće žurka. Bićemo same kući. Kreirali smo family grupu i sad ćemo ih pitamo ili im nedostajemo. Haha, baš su nam fini. Mama i tata. Kako smo lijepo primjeli, dobili smo 4 soke. Zato što smo mi u VIP-u. Tako je, ljudi, nam je stvarno polo. Imamo najviše, nestajemo i zavis. Spavamo. Živamo. Imamo najbolje vozače. Sad sam da je nema pauze. Bili smo na pauze. Kad sam bila malo detenica, a ne, osvala da sam tako. Uskoro ima 18, sad će to mjesec dana da priča do 18. Do 18, svaki dan. Očekujte u svakom videu. Da snimim video do 18 puta ponavljam, ima samo godina. Ovo mi je bila omljena bosanskica i ovo sam požala da jedem ja za stalo. I stalo kada mi znači ja kukam mami da ne bolim, pa kupi mi euroblog. Tako je reklama. Šalim se. Za naše omljene proizvode može. Tako je. Program. Studio! Neću da čekam ni minut, nazovi mi taksi tvoje. Halo, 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 čujemo se, da, da. Što se tiče najbolje svetske igrice, YouTubers War, ovdje možete vidjeti da možete napadati ljude i uzmati njihove teritorije, vidjeti ko uzima vaše i gledati rank svih YouTubera po državi. Tako je, naravno, ne zaboravite da se pridružite Discord, ne zaboravite da se pridružite našem Discord serveru, dole imate link, obavezno to uradite, hvala. Poručite svoju porodicu majicu na sajtu www.anđelanazija.com, crna ili bijela boja, SM ili veličina. Hvala na gledanju. Da, da, studio, čujemo, čujemo. Hvala, hvala, doviđenja, prijetno, dobar vam dan, prijetno. Čuli su je. Naša dalje stigla nam je kod je najbolji vozač na svijetu. Šta radiš, Anđela? Ispada ti patika. Tu smo na pauzi, ljudi. Pauza challenge, pauze, pauze, pauze. Pauza, Anđela. 24 sata u autobusu, to smo trebali da radimo. Ne samo 24, onda 26 da budemo. Kaži, gde smo? Čekaj, Sanja. Upravo smo ušli u Austriju i sad smo na pauzi i meni su se već nadule noge, ne pitajte koliko patike me žuljuju. Trenutno je, kako je sati, 4:48, ja vam sam na granici i mene je Anđela upravo probudila, ja sam spavala svoj vreme. I ja sam, bukvalno sam mogla raditi video 24, ja spavam. A možda zamislite da je spavala sve vreme? Spavala sam pauzu. I samo sam se probudila da pređem sa ovog sedišta na ovo jer je ovo mnogo udobnije da spavim. Jer sam medita. Evo ljudi, 6:30, krenuli smo sa pauzom.
ono, šta je ovo, pocrnala sam u putu. I, ali je moguće da sam pocrnala ovo? Pa da, sam... pa spavala do prozora. Tako je. Bože, izgledam toliko crno da je to nenormalno, šta se dešava? O, smo mi vama rekli da ćemo mi da budemo sami, da smo mi pobegli od mami i tate da budemo sami. Like, ako je da očekate da snimamo predobro video jer smo uvijek same. Sada ćemo ako žuti, nego biram. Tete je došla po nas sa tečom i dali smo s kući i sad ćemo da idemo kod tete da jedemo i da. I bili smo kod tete, ali ništa nismo snimali, tamo smo se okupale pošto je naš boiler nije bio uključen, nismo imali toplu vodu zapravo. Kako obljašnjenje, šta sve mora da... vratili smo se kući, to je veliko! Dođi Veljko, da pokažeš kako ti porasla kosa. Rane moje, rane, neka prođe sam. Dođi Veljko moj, moj omiljeni brat sa Mihajlom. Ja li sam. Da. Zabravo, to će beba, on će da bude tek moj omiljeni brat. Sve će da ga naučim. Idem kod tetke još malo. Veljko i ja smo bili u prodavnici da kupimo glavne stvari koje su nam potrebne i bukvalno smo kupili sok, paštetu, pavlaku i zaboravila sam kupi hlebe. Nemam veze, ješćemo kod tete danas. Nađa, kad bi živjela sama, bila bi veoma mršava kao osoba. Ne bi jela uopšte, jer bi zaboravila da kupi hlebe. Da li vam se sviđa moj osmeh? Neću mnogo da približim da mi se ne vide brkovi. Bože. Da vi vidite kako mi face Veljko pravi. Anđela, šta radiš? Jel uživaš? Nema da se vide moje kako... Šta mi se jedan kako... Ko je meni došao? Već pravim u žurku, stižu. Drugari. Došao mi Mašo. Ćao. Bože, zašto je tako visoka? Ipak mi nedostaje mama, sad kad čujete zašto te kad ona čuje ima da se iznenadi. Ko će da ga spakuje sve ovo? Ko? Ko? A mi živimo sami. Dve nedelje. E, ljudi, hoću da vam kažem da vas očekuju fenomenalni i neverovatni vidi. Već sutra prank. Tako da, ja mislim, ili preko sutra, u svakom slučaju toku nedelje vidjet ćemo kada ćemo da rastavimo. Biće ekstra sve. Znači, obavezno lajkujte ovaj video, zato što ovaj video mora da ima više od 20.000 lajkova. I obavezno komentarišite i ostavite neku društvenu mrežu gde možemo da vas kontaktiramo. Zato što ćemo izvući iz 10 videa koji ima 20.000 lajkova, iz komentara osobe koje će dobiti tajanstveni poklon od nas. I taj poklon neće biti ništa specijalno, ali od srca. Tako da like, obavezno like, like, like. O, moj mali meda, vidite kako mi se slaže. Znači njega smo dobili na meetupu, neko nam je od vas kupio medu. Nemoj, pada meda. Znači, ovaj med je star koliko je 20 godina, dobila sam ga za novu godinu čike. Ja sam odlučila, pošto sam vidjela, pošto ja radim ovaj video i pošto sam vidjela što je Anđela rekla da joj ispunim želju i da bude mama ove kuće danas i da otpakujem sve naše stvari, tako da ću to da uradim, nemojte se brinuti. Ali pošto ona sad nije tu, ja ništa da uradim posao, pošto su mi sad tu drugari i moj brat, to je drugarica moja, dve najbolje drugarice i moj brat. I pričamo, update-ujemo jedni drugi o svemu što se dešava u našoj životima, jer ja bukvalno nisam došla ovde ni u februaru. Bila sam prošli put za novu godinu i od toga je prošlo 4 mjeseca, tako da ima dosta toga da se ispriča. Mi je drago što je ovako lepo vreme ovde, tako da mogu da vas sam sve lepe stvari, što sam podnila, tipa majice na vrtelu i tako te gluposti. Čujete nje kako se deru tamo, tako da idem ja da pričam s njima i da se update-ujemo još uvek. Lajkujte obavezno ovaj video, kao što vam je Anđela rekao, treba da stigne do 20.000 i subscribe obavezno, zato što idemo na naš novi cilj 700.000. I ljubim vas puno i vidimo se. Obavezno ne zaboravite da uđete na Discord, prvi link dole u opisu jer smo mi stalno tamo i plus imamo svašta nešto novo za vas.